Posebno želim da iskoristim ovu priliku da zaista otvoreno kažem, prilikom izbora ove pokrajinske vlade, vlade na čijem sam čelu, ja sam rekao jednu rečenicu, rečenicu koju ću večeras ponoviti, a to je da će duša i telo pokrajinske vlade biti njen odnos prema nacionalnim manjinama, nacionalnim zajednicama i mi to pokazujemo na delu. Mi ćemo i ove godine značajna sredstva, veća nego ranijih godina, uložiti u finansiranju podrške u nekim od ovih segmenata o kojima sam govorio, ne samo za potrebe rusinske nacionalne manjine, nacionalne zajednice, već i za sve druge i u tom smislu ćemo taj trend nastaviti u godinama koje su pred nama. Etnička, kulturna, konfesionalna i svaka druga raznolikost je izuzetno bogatstvo Vojvodine, a očuvanje i razvoj te raznolikosti jeste zaista naš prioritet i na delu ćemo to pokazivati, a ne na rečima. To zaista i nije samo politički stav, niti je možda uopšte politički stav. To je pre svega iskreno opredeljenje, ljudsko opredeljenje, izraz poštovanja za tradiciju, običaje i samosvojnost svakoga ko živi u Vojvodini. I ne samo potvrda demokratskog kapaciteta, ne samo vojvođanskog, već i srpskog društva, kao i srpske države u celini.